Prinzessa, die Prinzessa. Za zornicu čine prvi, a za vržu srčovaca. Oče vina, to je vruta, bez češćina i napruta, solnica sa dva vrata. Ej, lega, srne svijeta, se sedi, da se znamo ili prođe ko da nisam to, to bi više ličilo na ljubav. Ej, lega, pa ko je znao sad da mi mogu doći lave, one noći, one rane. Pa smo teli da snimimo pre nego što dođemo u Osijek, ali snimit ćemo i posao. Biće još slađe.
sad smo mogli da grešimo, mogli smo da promašimo tekst, a ono kad se pojavi snimak za neki dan, gledat ćemo da dobijete taj poklon za Božić od nas ili da će se novu godinu najkasnije. Međutim, malo je komplikovano u Novom Sadu, Novi Sad i Osijek su vrlo slične varoši, pa ćete me razumeti. Kod nas pola benda slavi Božić, a ovi drugi polovina dolaze kod njih na Božić. Onda, i onda obrnuto, ne znam, koja će studio biti slobodan, kad ćemo se podstinit ćemo brzo. Dok ne zaboravite. I gotovo, počinjemo koncert, ono, kao da se ništa nije desilo, pravite se ludi. U svakom slučaju, važi, tu su došli ljudi, vam se iz beta kasnije će ih predstaviti, malo sam ih zaboravio, pod lekovima sam, pa nikad ne znam. Uvijek zaboravim ovog Jovica, što svira kvalim. Da, nema veze, pa zaboravim tekstove, vi ste tu. Ja uvijek dolazim da donesem energiju, danas sam došao da od vas uzmem malo energije. Rekao sam... Dobro, da krenem. Ajde, bez tamburaša, ništa.